Ipak joj se neće ispuniti želje ove godine. Aleksandra Pijović jedna je od najtraženijih i najplaćenijih mladih pevačica. Svesna svoje popularnosti, ona je poželela da u decembru napravi prvi veliki koncert u areni i tako pokaže da je postala značajno ime na estradi. Međutim, ona je nedavno imala sastanak sa Sašom Popovićem, koji je tu ideju odmah odbacio. Aleksandra ima dosta posla, radi svaki vikend i vlasnici klubova se bukvalno otimaju oko nje. Ona je proletos pričala sa Filipom Živojinovićem i tada su imali plan da organizuju veliki koncert u areni do kraja godine. On je podržao u svemu, pa i u tome da ispuni svoje sane, otkriva izvor i dodaje. Čim je to saopštila Filip, on je rekao da mu se ideja dopada, ali da ipak treba da se posavete sa Sašom Popovićem, jer je on maher za te stvari. Zakazali su sastanak, Aleksandra mu je rekao da bi voljela da u decembru napravi koncert u areni. Međutim, Popović je rekao da smatra da je još rano za to, pogotovo sad u decembru, jer su krajem novembra zakazali Arenu Severina i Zdravku Čolić i da bi bilo najpametnije da izda još jedan album koji sprema za proleće, pa tek nakon toga da zakaže koncert, jer će imati više svojih pesama na repertoaru. Filip je tada rekao da se slaže sa Sašom, a njegov savjet je prihvatila Aleksandra. Sada traži pesme, želi da uradi najbolji album u karijeri. I Brenna je saznala za Aleksandrin plan tek nakon što su oni i Filip popričali sa Popovićem i u potpunosti je podržala Sašu i savjet koji je dao Priji. Naravno, kada bude vreme za koncert, ona će Aleksandri dati vetar u leđe, a velike su šanse da će upravo Brenna i Aco Pejović biti gosti na njenom koncertu. Njoj se malo žurilo jer je htela da bude prva mlada pevačica koja se usudila da peva u areni, ali će sada ipak da sačeka kako su joj savjetovali iskusniji.